Cool, do you want to play the master too? Ciao, tu je moja mata, sveno. Idemo da igramo i dalje, bo dobro. Jeste prošli put bilo dosadno. Ali nemamo šta drugo snimati. Vi pišite u komentari šta bi vi volili da snimim na ovom kanalu. Tako da, imamo, igramo samo na prvom spratu. Samo na prvom spratu. Samo ovaj level. I ako ja nam izgubimo, to je to, neću više igrati. A ne vas. Sad ćemo da vidimo. Već samo kamera. Ja sam ljudi zaboravio da pričam, ali hajde. Znači, ljudi, sad će vidimo šta ćemo posle ovoga snimiti. Ja ne znam, stvarno. Vidjet ću ja na prepodanicu. I vidimo se kada stignemo do ove. U stvari neću da prema tovo. I eto, sad ćemo sići ovde. Uda sam zaboravio šifru, ja mislim da je išla 0. Ne, išla 1, 0, 4, 0, bajde. Nije. Ljudi, ovo je glupost. Vidimo se u drugu.